će dat dan, dva, a ona ostala do dana, da današnjega. Ja sam došla kod moje kćeri, a ne kod tebe, znaš. A tvoja kćer slučajno udata za mene u mojoj kuku kući. Aj, baba, nemam se vremena tu s tobom raspravljati. Tvoj problem ću ja kasnije rješavati kokocem, mamaljem, sikrom, lolovačkom puškom. Ajde, djede, diš se, ajde, vodim te ku kući, ajde. Ajmo. Kud je sad s njim? Idem dalje u potok da ga utopim. Šta te briga kuću? Ajmo, djede, polaz vamo. Ajde, vodim te kuku kući. Ajde. O, Bože. Ajde, djede, brate, svoj svojoj kući. Je moga ti. Ajde, ovako, djede. Samo pravo i nisput. E, tamo je tvoja kuća. Ajde, ajde polako nisput. Ajde, djede. Ajde, živio ti.